Majdanpečanka Živanka Dragošanović piše već 30 godina. U poslednje vreme omiljena joj je kratka književna forma gde se sa malo reči mnogo toga kaže. Radi se o haiku poezije za koju je ova dama i nagrađivana, a naročito joj je drago priznanje koje je dobila na takmičenju u Odžacima gde je među 150 učesnika osvojila prvu nagradu. Haiku je japanska pesma. Sastavljena je od 17 slogova u 3 stiha, znači 5, 7, 5. Pošto kod nas ne mogu, naš jezik je drugačiji od japanskog, pa dozvoljeno je da može da se piše sa slogom više ili slog manje. A haiku je svuda, haiku je uhvaćen trenutak. Evo i ovo što sad pričam i što ste vi tu i to je haiku. Odlazak u prirodu uvek rađa nove ideje. Svaki cvet, svaki list može nas inspirisati. Sunčevu svetlost, prigrlit crnom mantijom, monah u šetnji. Letnji haiku. Vetar u polju, cvetovi mi hrle u naručje. Jesenji haiku. Petlovi u svađi, krilima čiste dvorište. Zimski haiku. Zaseo oblak na glečer planine, kakva tišina. Pročitane pesme deo su zbirke čije izdanje su pomogli Udruženje za Majdanpek i Centar za kulturu Majdanpek. Zove se Mesec u Vrbaku. Sastavljena je iz 4 godišnja doba, proleće, leto, jesen i zima. I 2 zbirke pesama, jedna je objavljena davno, od 96. a ova rukomet pesama objavili su mi u Negotinu, pošto sam tamo bavila se sportom dugo. Živanka je prava umetnička duša, te pored pisanja poezije voli da crta i slika, a idealan ambijent za stvaranje je okolina Rajkove pećine. Mir i lepota koje je okružuju uvek su dobar izbor jer ovde nastanu neka od najboljih dela.